Kaže, si ti mene prevario. Kaže, kaži mi, nikad ti to više u životu neću pomenuti. Ja mislim da treba da kažem. Ja kažem, jesam, spavao sam s tom, bio, ja tri dana peko paprike. Dobio napravio ajvar, da mi gledaju ovo. Pa ustani, reći, nemoj mi govoriti, ja više kad ne znam šta, što me izluđuješ toliko. Ona meni jebem li ti mamu, izdo si našu ljubav, ovo ono. Znači, ona mene navukla da priznam. Normalno, ej, ti naivan. Mesure, kratko i da odemo dalje. Što ste vremena? Ovako, ne, volio bi da me saslušaju oni dvoje. Ne, nemoj da se izražam kako bi trebalo da se izrazim. Ej, saslušaj me, molim te što ću da kažem. Mislim da su oni neiskre, da lažu sebe i lažu jedno drugo. I da je to što oni rade sebično prema drugima. Prema kojima drugima? Pa ljudima koji su bili u odnosu sa njima. Anđelo. Znači, sebično je zašto? Dalila, naravno da oni znaju da međusobno lažu jedno drugo i znaju da lažu sebe. Da. Oni su svjesni toga, samo ne znam zašto nastupaju tako. Mislim da bi bilo bolje i prema drugima i za njih ljudski da kažu, da priznaju da mi želimo, mi smo to željeli da uradimo i učinjeli smo to i stojimo iza toga. A ne da se čupaju sad kad i oni znaju sami da to nije tako. I onda hoću samo da kažem da bi bolje bilo da, da suština je da samo kažu da tako je, mi smo to htjeli, mi smo to željeli i to je to. A ne da traže opravdanje za to kao vadilica za njihovu ljubav. Uradila ono što sam smatrala da... Dobro, hvala. Ja sam rekla da sam... E, si mene sve ti neko priznao u ulici danu. Samo sam završila. Nemojte vi mene sad. Kako veze ja sad imam? E, si priznao? Pa to ti je to. Ti kad se muvao sa Anom i si priznao Milicom da ti se svidjela Ana. Ne, zato što mi se Ana nije svidjela. A dobro, i tako ona može kaže za Anđela. Razumeš? Samo sam napravila paralelu. Ali vi napravite uvijek paralelu kad ja dajem komentare. Pa dobro, ti si nam dao materijala. Nije Karić, ne mogu njemu da pravim kad se nije muo nisam. Jesam, ja sam vam dao materijala. A neću vam ih, ne boj se, no vam samo komentarišem situaciju. Ja sam, neću vam ih Mensure, pojasni. Ja sam ustala i rekla ovdje. Znamo da su u tim trenucima, nakon mjesec dana što nisam bila sa Filipom, željela sam da se upustim u nešto novo. Znači, slušaj me. Željela, pokušala, probala i vidjela da to nije to. A na kraju krajeva, za sve se cjelokupnu situaciju kajem. Znači, ne pričam sad ovdje, niti se pravdam ovim ljudima. Kajem se za sva... A ja, za razliku od Filipa, kada se za nešto pokajem, meni se to ne ponavlja. On kada se pokaje, njemu se to ponavlja. Kako je željela Ivana, ako mi u klipu kaže da ne bi ni ušla u vezu? Ma oni su htjeli, oni su priznali to. Ja sam ti pričala za posle toga što se izdešavalo kad se ti vrati, naravno da ne bi ušla u vezu. Šta je tu sporno? Svi hvalili kako je ona kao leptirica preporodila. Kad je sve ono bila priča, ko zna šta bi se tada desilo? Aj kako Anđelo sada veruje da igra kada je rekao da ga je to povredilo jer je on smatrao da su u vezi. Tri različite priče na klipu, sada i ovdje neki dan da igra. Jesam li ja, jesam li ja bio sa mnom? Šta da radim? Joj, ti što vezam, ali jeste dobro priča. Ali tada nisam ja rekao da sam ja verao tada da igra, posle svega ovog veram da igra. Milice, ja sam dobro dala primjer. Dobro, bila je pristine Dalila Sanđa. Dobro, da, ali to je to. Ne može da se vadi. Veza, smatranje da si u vezi nije igra. Što ja nemam pravo. Možeš kažeš i ti da si Marko Kraljević. Da, nisam ja ustao i rekao ja mislim da igra, nego je ona... A ko šta Dalila priča? Dobro, ljudi, gledamo sljedeći klip. Hvala vam, bit će tema, ovo još sigurno sam. Ajmo, novi klip, idemo. Hvala mi, čao.